da, da. Si ostavio za kasnije. Dobar dan. Zdravo. Šta? Baš je super ovo lošenje. Da, ja sam pomislila na čirokije. Nova kolekcija. Može mi da počupa brijat žilet, tako je za žilet. Ovo dao. Ne verujem ljudi, ali ja sam stvarno devojčica. E, tu kreće. Ja sam. E, Zlatko, uzmi jaja. Meni je užasno. Da ti će ti sporije rasti glas ako se debili. O, mekane te. Ruki, ja. Sada vidim. Ne, nego... Ja na sebi to ne... Češće, znaš. Jer ovo je šišala na ćelo. Ajde, pomoći. Nisam ni znala. To mi je najbolje i... Neću nove pantalone, ove su najbolje.